Ljudi moji, da vas pitam nešto, koliko vrsta armora imamo u običnom Minecraftu? Znači, dole u komentarima napišite ukoliko znate tačan odgovor, a vjerujem da zna većina vas, znači, pa bar... E, halo, halo, bolan, dovoljno je jednom samo da si igrao Minecraft da znaš tačan odgovor na to pitanje. Uglavnom, ljudi moji, dobrodošli svi u novi video. Šta ako vam kažem da ću danas da napravim armor od svakog mogućeg bloka u Minecraftu? Halo, pa ja, brate moj, dobro sam čuo, lajkuj video. Idemo na ovom klipu 20.000 lajkova, znači ti, brate moj, ti, legendo, lajkuj video, lupi subscribe i upali to zvonce. Uglavnom, bratine moje, pazite sad magije, halo, pazi ovo, ovdje vidimo sve i svašta, doduše ovaj armor imamo u Minecraftu, ovaj ovdje imamo u Minecraftu, ovaj ovdje imamo i ovaj ovdje imamo, međutim, ove ovdje nemamo, burazeri moji. E, sad da se razumijemo, ovo ljudi nisu obični armori, znači ovo nisu obični. Armori. Svaki od ovih armora ima neku određenu moć, znači neki određeni efekat, tako da, pazi ovo, veoma je moguće da ćemo snimiti part 2, to jeste drugu epizodu, zato što ima toliko armora da ja jednostavno ne mogu to sve da snimim u jednoj epizodi, zato što bi onda epizoda trajala 2 sata, razumiješ? Uglavnom, ljudi moji, ovdje vidimo stone armor, ovdje vidimo, znači, armor od stakla, ovdje vidimo TNT armor, ovdje vidimo sugar cane armor, ovo je, ja mislim, kvarc armor, nisam siguran, poslije ćemo da provjerimo. Ovdje vidimo endstone armor, ovdje vidimo leaves armor, ovdje vidimo, kako se ovo zove, prizmarin, jel tako jeste? Onda ovdje vidimo magmu, ovo je granit i da, to je to, ja mislim. E sad, da ne bi bilo da je ovo fake, razumiješ, pa sad ovo, idemo ovako uzeti ovo drvo ovdje, znači srušit ću ovo drvo, braćo moja, i napravit ću bukvalno sad armor sebi od drveta. Znači, laganini, bratine moje, like! Lajkujte video ukoliko još uvijek niste, jer sad je pravo vrijeme, razumiješ me, brat moj. Isto tako da opet kažem, znači dođite obavezno na live, znači link je dole u deskripciji, brat moj. E, ja se nadam da će meni ovo biti dovoljno, znači ja se iskreno nadam da će mi biti dovoljno drveta. Okej, pa sad ovo, idemo ovako, kapica. Jel ovo kapica, ja šta je nego kapica, burazeru moj. Oćemo dalje, idemo napraviti pantalonce, a zapravo pravim cipele, bravo. Idemo sad pantalone i idemo, brat moj, znači sebi još ovo da napravimo, vi životati ta što sam iskopao onoliko koliko mi je potrebno. E sad pogledajte ovo, znači ovaj armor, ljudi moji, može da se, znači, popravlja, to jeste, evo gledaj, kao dokaz tome imamo ovdje lavu, sad ćemo da našnimo bukvalno armor, znači ono krenut će da puca. Ja mislim da je ovo inače, kao što vidite i sami, znači ovaj slabiji armor od onog kožnog, tako da, ili je tu negdje, nemam pojma. E pa sad ovo, zapalio sam se samo da ne umrem do vode. Ajde, požuri. Dobro je, evo, ikša poče, burazeru moj. Šta je tu je, bježim ja u kuću, ljudi moji, dok ovo nije stalo. Ali prije tog da vam pokažem, znači pogledajte ovo, armor je se već počeo da regeneriše, to jeste da popravlja sam. Pantalonce su već popravljene, evo i cipelce su popravljene, evo i kapica, sad će i ovaj chestplate, razumiješ? Tako da to je i više nego odlično. A sad ajmo u kuću i šta drugo nego da sačkamo da sunce izađe ponovo. A joj, braćo moja, prošlo je jedno dvije minute, što je dobro. Dobro je, odlično, i ja, kao što ste vidjeli, znači kao što možete do duše da vidite, počeo sam da gladnim. E sad, pazi ovo, ovaj armor, ajde ovamo ću da ga bacim, znači ovdje ću da bacim armor lagano, jer ne svrhi da bacam tamo da skupljam smeće, razumiješ, to je to, odmah zapalimo. E, gledaj sad ovako, brate moj, znači meni treba hrani, jel tako? Međutim, gledajte sad ovo, ovdje imamo, jel ovdje, evo i krava. Znači, pazi ovo sad, ja kako bi ubio ovu kravu, moram je udar barem jedno, pa ne znam ja koliko puta, dođu vam, ljudi moji, nek neko izbroji koliko puta sam udario ovu kravu, znači dole u komentarima, i sad uzmem ovo, pojedimo, međutim, realno gledajući to je sporo. E, gledaj sad ovo, ja uzmem ovaj kvarc armor, ja, znači uzimamo kvarc armor, jel ovo, jes kvarc, dobro, i gledaj sad ovako, ovaj armor mi je bukvalno pojačao snagu, znači, ajde, što sam ja sad, na primjer, po logici sam valjda dosta brži nego inače, mada ja bih rekao da sam isto brz, ali nema veze. Ima li gdje koja tu sa životinja? Gledaj sad ovo, evo udar ćemo ovu kokošku, bam, iz jednog udarca sam je ubio. Ima li gdje još kakva krava, burazeru moj? Halo, ima li gdje krava kakva da je udarim, burazeru, da vidimo koliko ću helta da... Ajmo probat s ovim, znači koliko je potrebno da udarim ovog majmuna. Opa, jedno. Joo.
Ja sam se zajebao, nisam trebao ovog brata da napadam uopšte. Znači nisam trebao ovog brata da napadam uopšte, ali bože moj, šta je tu je, kakva je takva je situation. Znači moram da nađem neku novu životinju. Da, da, dođi vam villagere, dođi vam, tebe ću da udarim, nije životinja, ali ne vezi. I opet će me ovaj posle konj da ganja. Pazite ovo, i jao ljudi, ja sam se zeznuo, nisam stavio armor na sebe. Op, op, dođi vam, dva udarca, tri. Četir, to je to, ovako bez ovog armora bi ga morao dosta više puta da udarim. Ajmo sad ovo govno da udarimo, jedan, dva, to je to, već je ovca umrla. Kažem ja vama da sam dosta jači, znači dosta sam jači, brate moj. E, i ovaj armor ćemo sada zapalimo i idemo na jedan meni od zanimljivih armora ovdje, to jest od najzanimljivijih armora ovdje. Ovo ćemo, znači, ovako da zapalimo i gledaj sad ovo, ljudi moji. Znači, šta vi mislite, koji od ovih armora je najbolji za sad? Znači, iskreno nisam sve testirao, ali ovaj jesam. Pazi ovo. Pazi ovo, i šta mi ovo daje, šta mislite, šta mi ovaj armor daje, znači vjerovali vi ili ne, ali sa ovim armorom ja sam bukvalno, braćo moja, znači Enderman. Pazi ovo, znači ja mogu da se teleportujem, gledam, evo ovako tu ću da gledam, bam, čekaj, ne mogu ovdje kroz prozor, vidiš, to nisam znao, ajmo, ovako ćemo da gledamo tamo. Znači gledajte ovako, mogu bukvalno da se teleportujem laganini, samo pricnim slovo V i to ti je to, brate moj. Pazi ovo, na drvetu sam, znači sad pa sad, ajmo probat na ovo ovamo drvo, op, lagano, lagano, i sad ne znam koliko je najdalje što mogu, da li mogu se možda tu, mogu se, gledajte koliko sam daleko mogu da teleportujem, čovječ, ovdje već ne mogu, ovdje već ne mogu ljudi, čekaj, ajmo. Vidite, ne mogu životati. Gdje je logika da sam se s ovog drveta mogao da teleportujem do ovdje, a odavde ne mogu tamo. Znači, nema veze s vezom, ali bože moj, šta je tu je? Znači, šta je tu je? Idemo nazad. Uj, jesam ja budala, bolam. Vidi ovo, pa to je to kad ti navikneš, čovječe. Ja već krenuo da plivam. Ajmo probat ovako ući u lavu. Znači, da uđem u lavu, sam da pojedem ovo. Uđem u lavu i odmah ću probat do vodi nekako da se teleportujem. Bam. Opa. Ajde, op, dobro je, stiguo sam, što je odlično. I dobro je, pa nisam, nijem puno srca ni očito, okej, ajmo dalje, ovo ćemo isto da bacimo, ajmo ovamo. I prelazimo sad normalno na sljedeći armor. E sad, sljedeći armor ću da izaberem ovaj, znači, pazi ovo, burazeru, već sad vidite šta je u pitanju. Znači, ja sam brz, ko flash burazeru moj sam brz. Uglavnom, ovaj armor mi isto daje, znači, ove zezancije, braćo moja, ovaj, daj mi da mi se ono regeneriše armor, znači sam se popravlja od sebe i daj mi brzinu. I kao što vidite, stvarno sam brz, ne postoji, ja mislim, potion za ovako nešto, nego jednostavno morate to samo preko komande, ali u ovom slučaju, ako imate ovaj armor, braćo moja, možete da budete brzi kao ja. Opa, bježi, ajde, stigni me govno jedno, op, dođi, op, i jo, udari me jebu o sebi, tetku, bježi budaletno jedna, sad ću ga jajetom pogoditi. Opa, dobro, idemo ovamo da vidimo, znači nema teoretske šanse da me stigne burazeru. Bježim ja ovamo okolo, brate moj, da slučajno on mene ne vidi ili da mi ne dođe ovamo kod ovih armora, brate moj, ali dobro je, iskreno, ovo mi se baš sviđa i nekako mi je čudno burazer, nekako mi je baš čudno, pogotovo sad kad skinjem ovaj armor, jer sam se već bio navikao, gledaj ovo, vidi sad koliko sam spor, pa halo, pa šta je ovo ljudi moji, lajkujte video, zašto? E pa zato što ćemo sad da pređemo na TNT armor, da, dobro ste vi mene čuli, znači uzimamo ovo lagano i sad se vi pitate, što ne brate moj, šta sad ti sa ovim armorom možeš, e pa pazi ovo brate moj, pazi ovo ljudi moji, pogledajte ovo, znači idemo ovdje, gledaj armora kako što na dnu brat stoji, šta ti je, ajmo ovdje, joj ja već ne mogu da trčim, ajde ovako, sad ćemo tu da aktiviramo i kao što vidite ja već imam ovdje jedan iron, to sam tek sad skonto, što je dobro, znači to mi se isto sviđa i pogledajte koliku sam rupu ovdje napravio. Znate šta ću sad da uradim, uzijet ću odande hrane i idim da napadnim onog majmuna, znači ajde sad da te vidim prijatelju moj, ajde sad da te vidim, možda je bolje da on mene ubije prvo ili da se ja nekako ubijem. Jesi majmune, jesi dobar, nećeš da me udaraš, jel, okej, dobro, bam, uj, živ je,
ubio on mene opet, ali ja da nisam bio low HP, pa ne bi me ubio, nema šanse, sad ćeš da vidiš, sad ćeš da vidiš, pa morat ću ga ubiti do kraja ovog videa, 100%, ja treba što kažem. Ljudi moji, šta da vam kažem, pa sve vidite, braćo moja, sve vidite šta je i kako je, i sad idemo na još jedan armor i onda ćemo ovdje da stanemo, a taj armor će da bude, pa šta ja znam, koji bi mogao da bude od ovih, čekaj samo da ovo ovamo sve sklonimo odavde, gledaj ti šta ja ovdje, sad čovječe imam blokova, okej, ajmo možda ovaj magma armor mi djeluje nekako baš primamljivo i ja mislim da imam fair protection na njemu, sad ćemo da vidimo. Au, buraz moj, znači pazi ovo, ukoliko me sad neko, na primjer da je tu impe i sad kad me on udari, buraz moj, on bi automatski se zapalio, razumijete, znači on bi se automatski zapalio i plus što ja imam, znači fair protection 4, znači fair protection 4 ja imam, da vidimo kako radi taj fair protection, bam. Jebote, on pa dobro radi, ali ne radi baš, ne znam šta vam rekao. A dobro, radi, realno do sad bi izgubio jedno 3-4 srca, ovako sam izgubio možda 2. Sve u svemu, braćo moja, vidjeli ste na koji način ovo funkcionuje, najvjerovatnije da će da bude epizoda 2, a možda i 3, realno, opet kažem, ima armora na izvoz, ukratko samo da vam kažem da ovaj ovdje stakleni armor vam daje opciju da budete nevidljivi, sad ću vam i to još samo pokazat, i endito finito, znači ovaj armor je isto odlična stvar, znači zamisli ovo, buraz moj, zamisli ovo na Bed Warsu da imaš, pa ne bi te bilo jačeg, ne bi 100%. Uglavnom, ljudi moji, evo ja ću da odjavim ovaj video ovako nevidljiv. Vi, ukoliko ste uživali, ostavite taj like, klupite taj subscribe i to je to, veliki, veliki pozdrav, šanta, vidimo se i čujemo uskoro, poj!